Huso Mujić, otac Dalile Dragović, rekao je da će ovih dana kontaktirati ambasadu kako bi pokušao da Dalilu izvadi iz realitija dok je još čitave glave. Moraću u ponedeljak da idem ili da kontaktiram ambasadu da izvadim dete dok je još čitave glave, rekao je Huso i dodao. Moram nešto da uradim, vidite šta se tu radi. Niko ništa ne pomaže, svi gledaju, rekao je Huso Mujić.